ovo su pljeskice iz Londona, inače. Evo, pljeskavice iz Londona? Da. Zašto iz Londona? Pa zato što je London 2 minuta od Leskovca. A u Leskovcu se prave najbolje pljeskavice, onda 2 minuta nam treba dođemo do Leskovca iz Londona. Evo, vidite. Pozdrav za Leskovac. Za Leskovac. Ne pričam mnogo, jedem. Da, samo ti jedi. Evo, ja hoću da snimim vas kako jedete pljeskavice, kako delite pljeskavice ispred butika Lepote. Evo gde se mi nalazimo, sad ću ja tu malo i sebe da snimim. Ispred butika Lepote i tu ću ja da idem malo da se ulepšam. Ali Nenad se upravo ulepšao, ja čekam moj red. On se ulepšao, lep je. Zoka inače uvek je prelepa. Ti si farbala nešto kosova? Ili ne? Ne. Daj meni malo te salvete, čoveče. Kao sad je dobro, zato što se snima. Ne laži, ja imam 4, evo tebi 2. Ali meni dalje ostaju 4, a ti imaš 2, tako da nisam dobra. Kažete mi, kako vam je bilo u Parizu? Ne morate da pričate, mislim, mnogo jedete, ali... Pričat ćemo sve. Pričat ćemo sve. Ostanite uz nas. Ostanite uz nas. Luna, my life story. Kako je to vernički prsten? Moj? Pa upravo sam se verila za jednog Škota. Za jednog Skota? Da, Škota, ali sada njega ću da menjam za jednog Srbina, pa... Iz Kragujevac. Da, iz Kragujevac. Dobro. Da. Ok, ostanite uz nas, čujemo se kasnije. Ćao.